youtuberi i danas ćemo da zamijenimo, da ubacimo DVD rezač. Evo vidite kako to izgleda. Samo malo. Evo vidite, to ćemo sada da zamijenimo. Prvo otkopčati ove kablove. Onda zatim odvrniti ove čave. I sada to samo izvučite, gurnite vamo, to će da izađe. Sada ćemo da stavimo novi. Evo nam vidite nove rupice. Sada ću ja da zaustavim dok ja to zavrnem, jer neću moći jednom rukom. I sada samo to gurnete vamo da uđe. Fino. Stavite, onda zatim ovo. I sada ću ja da stavim ovaj poklopac. Eto ga, to je to. I onda ću da upalim računar da vidimo da li radi. I sada ga palimo. Evo vidimo da se pokreće. Sad vidimo će još monitor da se upali. Evo vidimo da hoće. I evo vidimo računar se upalio i poslije ćemo možda da pržimo nešto ili da režemo nešto na CD. To je to, hvala što ste gledali ovaj klip. I samo još nešto za ovaj zeleni džemper ovdje. Ako vam ne bude htio da radi i da ga ne prepozna ovaj rezač je tamo u moj kompjuter. Znači tu je do ovog džempera. Isprobajte na sve tri ove. Znači samo to zakačite i skinete ga i stavljate na ostale. I eto, to je to.